To je velika stvar. Znamo da je RTS najgledanija domaća televizija, ima najveću pokrivenost, tako da M je to dobro, M što znači da je ovo, s obzirom da ide na javnom servisu, znači da je ovo jedno zrelo društvo i da prosto nudimo priliku mladima da se edukuju o kriminalu, ne da idu u kriminal i ne da veličamo kriminal, već upravo da kritikujemo društvo u kom se nalazimo. Bilo je podjednako uzbudljivo i jedno i drugo, ali serija nekako se duže radila, pa je bilo više uzbuđenja i bilo je nekako lakše raditi, jer cela serija je bila smeštena u neko letnje vreme, a film kad smo radili bio je neki novembar, oktobar i novembar, pa je bilo dosta hladno, to se sećam. Tako da, ima tu raznih i priča i anegdota, ali mislim da je serija prosto daleko kvalitetnija još, ako se ikako može reći. Pa to je jedan prirodan put takvog lika, te jedne lisice, tog jednog čoveka koja je sprega između države i kriminala i policije i kriminala, tako da ide jednim prirodnim tokom i nekako sve ono kad sam čitao scenario za seriju, rekao sam pa da, to upravo tako mora da ide i mislim da nisam ništa menjao. Ja mislim da i Miloš je bio, i Petar i Miloš su jako to dobro napisali i onda ništa nije bilo potrebno da se menja ni da se dodaje. Stupar je prosto nastavio tamo gde smo ga ostavili na kraju filmu. Pa više sam tražio izvore u nekom realnom životu nego u serijama i filmovima, zato što Stupar je jedan vrhunski lik. Mislim, odlično je napisan i nekako mi je bilo bi mi linija manjeg otpora da sam tražio to po nekim filmovima i serijama. I onda sam pretežno se bazirao na istraživanju oko nekih realnih priča, kriminalaca, političara ovde, kod nas. Pošto je on tako snalažljiv, lisica jedna, i onda tu su mi negde bili uzori više u realnom životu nego u filmu i seriji. Pa to sve zavisi od kvaliteta, od sadržaja, jako mi se često dešava da binđujem, ali domaće serije nekako volim da gledam nedelju za nedeljom i da ih iščekujem, tako da se nadam da će naši gledalci sa nestrpljenjem očekivati svaku sledeću nedelju i gledati epizodu po epizodu, a ne binđovati na internetu, jer tako se čuva i naša kinematografija i naše serije.